Radna godina počinje 1. septembra. Trenutno svi vaspitači, medicinske sestre i drugo osoblje je na svojim radnim mestima. Svi radimo i jedva čekamo da nam dođu deca 1. septembra, da otvorimo naše vrtiće i da čujemo graju i vidimo osmehe na licima naše dece. Od ove godine imamo veći broj dece nego ranijih godina na upis i to nas posebno raduje. Ukupno ih imamo 1228, 6 jaslenih grupa od 130 dece. Imamo uzrast od 3 do 5,5 godina, 20 grupa celodnevnog boravka i 5 grupa skraćenog boravka. To su ukupno 713 dece. U pripremnom predškolskom programu, to je uzrast od 5,5 do 6,5 godina, imamo 5 grupa poludnevnog i 10 grupa celodnevnog boravka. Tu imamo jedan lep broj dece, to su ukupno 391 dete. I posebno me raduje što i dalje imamo po selima 4 formirane grupe sa 44 dece i imamo punktove, isto jedan lep broj dece, gde se već spremaju vaspitači koji će da uđu u tim grupama. Šta je od svega najlepše u ovome? Što mi od ove godine listu čekanja smo malo i smanjili taj broj dece. To nam je bio naš veliki problem ovih godina, svih ovih godina. Tako da od 1. septembra kreću dve nove grupe celodnevnog boravka u Prvomajskom Cvetu i jedna novina u vrtiću Zmaj. Do sada, svih ovih godina, bio je uvek pripremni preškolski program, ali sada imamo grupu celodnevnog boravka gde će da rade dva vaspitača. Ovde želim i da se zahvalim i lokalnoj samoupravi na podršci, tako da ove novine su dobre za sve nas, a naravno i za našu decu i roditelje, s tim što imamo, da napomenem, još jednu grupu novu, pripremni preškolski program u vrtiću Neven. Tako da naša lista čekanja se polako smanjuje. Sad imamo neke ideje i doći ćemo do rešenja kako ćemo da smanjimo taj broj dece koja čekaju i bit će dobro, naravno, ako u tome uspemo. Šta je rađeno tokom letnjih meseci što se tiče infrastrukturnih radova? Tokom leta se radilo, završavali su se radovi koji su početi tokom cele godine. Znači, završili smo sve osim fasade u vrtiću Lane i ja očekujem za dan, dva da će i to da se završi. Završen je mokri čvor u vrtiću Zmaj, isto kupatila, dečje kupatila u Prvomajskom Cvetu, s tim što je ostalo jedno i možda kupatila za odrasle, ali to ćemo vremenom i to da regulišemo. Rekonstrukcija podova je završena u Nevenu, neki podovi su isto i ovde u vrtiću Lane završeni, samo što je bilo neophodno, ne svi. Uradili smo magacin, što je vrlo važno, u vrtiću Lane, podne pločice, kanalizaciju, to me posebno raduje, nam je to potrebno zbog kuhinje. Kupili smo novo posuđe za Prvomajski Cvet, jer imamo dve nove grupe. Nove krevetiće smo kupili za vrtić Lane. I stolice u Prvomajskom Cvetu imamo nove. Dosta toga su uradilo. U stvari, šta god smo mi planirali, to se i završilo. Imamo nove neke planove, nove ideje. Imam dobar tim pored sebe. To su kvalitetne i dobre vaspitačice i uzdam se i u mlade vaspitačice, u njihove ideje. Volim da razgovaram i da pričam sa njima, timski rad volim i ja mislim da ćemo još bolji da budemo i svojim našim predviđenim i ciljevima i to o čemu mi već planiramo da se dogovaramo. I mogu da kažem da jedva čekam 1. septembar, svi jedva čekamo deca da im mi gledamo da im stvorimo uslove za njihov rast i razvoj
da budu u zdravoj jednoj sredini, da se igraju, da rade sa vaspitačima i mogu da pozdravim našu decu i drage roditelje, jedva čekamo da dođu kod nas. Hvala. To znači da je...